opuštena bleja. Ćao, danas ćemo opet da radimo jedno otpakivanje, došlo je nešto novo u Lidl i to je ovo. Pozadinsko osvetljenje za televizore. Prvi koji su na tržištu svojevremeno izašli sa ovim su bili Philips. Oni su napravili to pozadinsko osvetljenje, a koje reaguje na boje programa koje upravo gledate, tako da je to izgledalo veoma cool. Do današnjeg dana niko nije mogu tu tehniku da 100% skine i da bude perfektna, da tako kažem. Ovo nije to. Ovo je jednostavno pozadinsko osvetljenje, znači ono što se zove Ambilight, koje vi možete sami da uključite i isključite ako želite. U svakom slučaju izgleda cool iza i u principu ne bi trebalo da bude teško da se montira na već postojeći televizor. Jednostavno daje neku atmosferu, ne morate da imate upaljeno svetlo u, na primjer, dnevnoj sobi uveče, nego kako upalite televizor, tako se upali i ovo Ambilight i lepo malo svetli, prilično bi trebalo da bude cool. Ono što ja me zanima jeste koliko su jake te svetiljke, s obzirom da sam pročitao ovde da jako malo troše, ali ajde da krenemo. Znači, ovde lepo piše backlight set for mood lighting, znači 4 LED trake, totalne dužine 2 metra, znači otprilike nekih 50 cm svaka traka, koja se lepi gore, dole, levo, desno, i ima 4 vrste programa kako mogu da se menjaju boje i naravno 16 različitih boja. Ono što je interesantno je da kad je upaljeno troši jedva 2,5 vata, što je ništa, dobijete daljinski uz to i to bi trebalo da bude to. Šta piše pozadi? Ambijentalno osvetljenje, 4 samolepljive LED trake ukupne dužine 2 metra, 16 pojedinačnih boja sa podesivim osvetljenjem, 4 programa za menjanje boja sa mogućnošću podešavanja brzine, USB priključak sa kablom za napajanje dužine 1 metar, pregledan daljinski upravljač, uključujući baterije, uključujući 3 konektora za kablove, 3 kratka konektora i držač kablova, domet daljinskog upravljača otprilike 4 metra, ne koristiti dok je u pakovanju, opasnost od pregrevanja. Kod ovog artikla radi se o ambijentalnoj dekoraciji, ne koristiti ovu traku za osvetljavanje prostorije ili kao noćno svetlo. Aha, dobro, interesantno. Maksimalno 2,5 vata, 25.000 radnih sati je životni vek tih baterija. Svako neka to podeli sa 24 časa pa će vidjeti koliko je to otprilike dana, nešto manje od 1000 dana bez prestanka da radi, tako da ovo izgleda interesantno. USB priključak koji je tu se kači u televizor, odatle vuče napajanje, pa da vidimo šta nas čeka. Ovo su konektori, dobro, 1, 2, 3, kao što su rekli, uputstvo, ovo je, aha, ovo je držač kablova i još, aha, ovo su priključici, dobro, priključka i držač za kablove, to bi bilo to. Daljinac, mislim da, znači flash, strobe, fade, smooth. Mi ćemo to da uključimo na televizor pa ćemo da vidimo kako ovo stvari radi. Ovde kad povučete, baterija je proradila, dobro, on off. Ja se nadam da to može da se upali automatski uz sam
televizor, kad palite televizor da se pali i trake, da ne morate svaki put da palite i ovo. I evo su trake, da vidimo, trake su ako se da vidjeti, a ovdje se već malo odlepilo, dobro, nećemo ga. Ako se da vidjeti, u nekoj vrsti silikona, znači zaštićene su, nisu direktno ovo. I evo, ovoliko je jedna traka dugačka. Dobro. Druga traka. Dobro. Treća. I naravno glavna traka koja ide sa USB-om. Šta je ovo? Dobro, ajde, ne znam. To ćemo da vidimo posle šta je. Šta vidimo šta kaže uputstvo za upotrebu. Znači, ovo je samo na nemačkom i na srpskom. Aha. Dobro, znači tako se montira. Dobro. I onda se šta radi? 3. Dobro. Znači može tako da se stavi. Aha, vi možete i te među pa da napravite jednu traku. Evo vidite ovdje kao jedna prava. Ili da se radi s ovim konektorima pa napravite traku. Dobro. Znači imamo 6. Imamo ovako. Dobro. I to je to. Evo šta će da kažu. Znači strana 7. Znači isključite ovaj traku. Dobro, a ne treba to. Montaža. Izaberite odgovarajuću za montažu. Skinite zaštitne po zadnje strane, postavite infracrvenu dijodu prijemnika tako da sa njima možete upravljati pomoću daljinskog upravljača. Infracrvena dioda. Aha! Ovo je infracrvena dioda. Da se vidi. Evo je lampica. Znači nju moram negde tako da postavim da se vidi sa prednje strane TV-a. Dobro. Znači dobro da znam to. Dobro. Bez prepreka koje se nalazi. Zalepite držač kablova na željeno mesto. Držač kablova je 5. Aha, dobro. A, to je to. Držač kablova je tu da drži tu diodicu. Dobro. Pričezno imamo u držač kablo. Dobro, 8 je dioda, dobro. Skinite zaštitnu pomoć sa zadnje strane LED trake, zalepite LED traku pomoću lepljive trake, ubacite USB utikač, dobro, vaša lampa sada spremna za rad. Samo da vidim ja nešto. Ako bi ja sada to ubacio, primjer radi, vidimo šta će se desiti. Uzeo sam jedan punjač za telefon i on je USB i ubacim da će odmah da gori. Hoće. Odmah gore. Aha, sad imaju tu neku. Sad išlo off, ugasi se, on, upalim. Ako ću žuto. Ovo je kao najjače, što je ovo. Aha, ovdje ovako smanje. Ovo je kao najjače što može, dobro. Ovo je white. Flash je ovo. Znači ima tako. Dobro. Meni je to relativno sve malo glupo, ali ajde. Fade.
da ugasim svetlo. Možda se mi bolje vidi. Malo mi glupo i što je smooth. Kako to kad se ugasi. Ok, kad je sve ugašeno, onda ima neku jačinu. Ovo je negde to. Ovo bi negde bilo dobro. Negde je ok, vidjet ćemo kako to izgleda kod televizora. U svakom slučaju, sad ćemo da namestimo to na televizor i da vidimo kako to funkcioniše. A few moments later. Evo, namestio sam, ovde imamo na USB-u, uzeo sam moj stari televizor, 49 inči, sasvim je dovoljno da se namesti, tako da u principu čak i moram i da sečem traku, u donjem uglu sam stavio ovo i ovaj senzor i kao što vidite zalepio i u principu ako sad upalim televizor trebalo bi da krene. Dobro, samo ima, izgleda interesantno, ali ćemo tek da vidimo šta će biti kada stavimo na zid. A few moments later. Ok, sad smo namestili traku, stavili i namjerno sam ugasio svetlo da bi se video efekat. Sad ću da upalim TV i navodno mi trebalo odmah da zasvetli. Wow. Ok. Ovo je neko ludilo. Ok, vidi se jako dobro, ali ima ovaj glupi sad ću da idem i da idemo puno crveno. Odlično. Hvata dobro, da vidim da li mogu da pojačam ili da smanjim. Može, radi. Daljinac jako dobro, ovaj senzor hvata daljinac. Idemo dalje. Ovo je kao nešto naranđasto. Različite boje naranđaste. Žuta. Idemo zeleno. Sad različite. Ovo mi se sviđa. Sad je ovo neka beličasta, plava. Sad ulazi baš u plavu. I onda idemo. Ovo je lepo. Ovo je stvarno lepo. Da vidite. Znači. Ok. I naravno imamo čisto belo, koje je onako, može. I sad idu programi. Prvi program je ono što je bilo menja boje brzo i kad idemo na ovo, možemo da ga ubrzamo još da ide brže ili da ide još sporije. Kad idemo na da pojačamo ili smanjimo osvetljenje kod normalne boje. Ovdje ubrzavamo ili usporavamo. Onda imamo šta je ovo. Ovo bi trebalo kao nešto kao slično ovome da bude program. Menja. Ovo bi trebalo da bude interesantno, pošto ide jako polako, menja se boja. Kao što vidite, ide polako i menja različite boje i ovo četvrto bi isto trebalo tako da bude polako i da menja boje. Naravno možete malo da ubrzate ako želite, još da ubrzate, ovo je za neku žurku dobro. Stavite i možete baš da usporite i
to je to. Imamo off, da ga isključimo totalno, onda ga upalimo i onda on kreće iz početka. Mislim da je, primjer radi, ova boja jako fina, ali još bolje će se vidjeti ako ugasim program, ako receiver ugasim i samo pogledamo, znači, kako idu boje. Sada baš crvena, naranđaste do žute, a ove plave nijanse koje idu u zelenu i naravno onda ove plave koje ide do ljubičaste. S time što ova ljubičasta u realnosti mnogo bolje izgleda nego sada ovako, ali ovo ambijentalno svetlo je dovoljno da osvetli čitavu sobu, da vam nije potrebna dodatna lampa ako samo hoćete da vidite nešto u sobi. Ovako generalno izgleda interesantno. Ono što mi se ne sviđa jeste sljedeća stvar, ne memoriš. Znači ako ja sada ugasim televizor, a hteo sam da imam samo isključivo da mi se pali ljubičasta, ugasim televizor, ugasi se to, upalim televizor, on kreće opet sa onom standardnim programom da menja boje bez da, kako se zove, bez da me je zapamtio da sam ja, primjer radi, samo hteo ljubičastu da imam svo vreme. Tako da svaki put kad upalite televizor morate da ga namestite ponovo na željenu boju koju ste hteli, ali generalno za 999 dinara to je nešto malo više od 8 evra. Interesantno svetlo kao ambijentalno. Kad upalite televizor, 2 sekunde vas košta da daljinca namestite koju boju hoćete i to je to. Mislim da je ovo veoma laka i interesantna preporuka s moje strane, jedna osmica za brzinu nameštanja i za lakoću nameštanja. Mogu opušteno da preporučim ako želite malo da napravite neku kao foru, odlična stvar. Toliko od mene, ćao!